είναι σουκού. Αρφολέθιο. Znači ti boš za Amsterdam, ja za Rotterdam. More. Samo da vidim, a di mi je sad Rotterdam mjesto. 14.000, aj dobro, neka cisterna, zanimljiva. Može. A pa te u ovoj tvoj tvrtci. Pa odmah fino lijepo začekaj. Sorry ekipa, spojite ste. U bok te veće skretanje. Al vam je ulaz u tvrtku svaka čast. Jebe. O, vidi, pa ti imaš isto, ja mislim, prikolicu kao i ja. Mislim, isti ti. Bar mislim, ne, da. A ti imaš dužu, ja imam ovu kao kraću. Šta isto neki lik uzima, daj da uzmem ovu kameru. A, boh, ne, ajde vas još više stanite. Dobro, hoću li ja pogoditi ovu prikolicu? O. Toliko je kratka da ni ne vidiš gdje trebaš za kač. Koči! Ja ne vidim kursa. Ovi se zaletavaju sa svih strana. A dobro, pa ti sad jebe, mislim. Tal se jebe. No, kad je njemu zeleno, on stoji, a mi idemo kursa. Jebi ga. Mogla je sad ovo mali. To grubo skretanje. Ti su te pičke, svi na 7 forfeit. Dobre. Ovo je bilo na žuto. A nemoj ni štekat. Nu rado. Aj, tu se gužva rašistva, nižu. Nemoj pre naglo govori. No, okej, ovo je Jurković style. Lik se parkira ko gospodin. Ni sa strane nigdje, već na. Uboknu. Zato krivim lag. Yes. Aj naleti. Imaš treći što si prošao na vrijeme. Uj, jebote, šta je ovo bilo sad? Klik se teleporto odjedno. Kočili ti na bograd. Dobre. Nije dobro. Malo je pa ovo. Pogotovo lijevom rukom da vozite. Pa kaj, kaj nemreš voziti lijevom rukom, vozi desno mi je. I nije ugodno za vozi. Ne pazi leđa ti. U sljedećem videu trebamo birat neke one na istog destinacije, mi bog te samo Francuska. Pa ono sad ćemo doći u Amsterdam i Rotterdam i jedan je možemo na istog. Vjerovatno ćemo imat ponude za isto. Ili bar na jug nekam. Au. Eto, konvoj se zakucao malo. Hvala kurcu, normalni FPS. Never mind. Ali dalje štekaš. Kaj si mi ti za leđa? A pa ne vidim. Kak me ne vidiš? Au! Nisam te vidio sa retrovizora. Iš! A vidi kak se ovaj prepejao. Na travi. Jel ovaj stoji? U, vidi kak ću sad ovom napravit herč. Jedan srčan je tako da se vidi. Ja sam još tišao. Čudo, lik nije ni skrenuo malo. Ajde, ubrzaj! Pardon.
Ovo je ostao bez prikolice. Ovi se sudarili i jao. Uvok. Da malo sporimo. Da nije ovaj me stiže. Idem ja, idem. Samo nam pazi da mi ne bi zašteko, inače sam... Dan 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 dan. Omen. Ne da bog da ima nekakvih zastoj u prometu, jel ne budu ovdje. Jao, ne mi to radit, šta je sad ovdje. Ćemo igrat opasno, ajmo igrat opasno. Ne da bog da sad ide iko s onom smjeru. Sad kad dobijem kick zbog, ne znam, zbog preticanja loša. Ajde bog te, koliko vas je, ajde više. Jebali vas svi vaši admini. Aj mi se ubacit trako, budite zle. Hvala. Pobro sam ga ko zadnjeg čeda. Hefil no obi zuravat! Fuck. Ja sam sam. Daj, još je neko slijed. You are drunk and failed! To sam ja na travi, bok. Ajdu bace, evo, evo, oš se ubaci, ajdu bace moj kurac, e neš, jebo mate. A, bok te. Au! Daj me pusti na traku, jebo te, evo, ajde, obozdrav, evo me sad jeba, ajde. Koliko ima još ništa da znaje, čekaj. Ja zapeo. Ništa od mog manjka minus. Ja moram čekat da ovi... A bog te, koliko vas je sad? Ajde, očel te. A, oče. A, trubi koliko hoćeš. Aj, zale... Aj, zaletiš! Aj! Moreš krenut, pa ga nije. Daj skreni, jeboga ti. Oh. Ovo je bilo... Intens. Nije dovoljno kad sam se bio okrenut. Oh. Neko su me još udarali, pičke jedne. Ko ja treba? Onaj mi digao tlak, lik mi pretiče ono milimetar. Baci mu. Aj pazi, jebo mater svoju, aj dičeš u kurac. Op! Ode, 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 doviđenja, doviđenja. Ne vidi mene kak pozim. Dobro oči. Vidi mene, bok. A obaci u traku, nema drugi. Sad ću ja. Aj. Gle, nikome se više ne usudi pretića. U bok te, ne vidi traku. Hvala. Kak sam zajebo onu trojicu, šta sam više? Ovo. Jel to kaj su išli u suprotnom smjeru? Da, da. E, baš ti hvala, zbog njih sam izletlo, zato kad se toliko bacili u moju traku. Di ćeš ti pretica, stari moj, pa nemaš ti... Daj, čekaj malo. Zbog ovih debila sam zaostao. Ja, umjesto da na vozače trošim milijune, ja trošim na popravke zbog becila. O, frame dropovi. Imaš te jednak milijun, nešto. 38,9... 38,386 tisuća. 38 milijuna... Koji kurac na prome... Imaš, sam da znaš, čekat jedan na ovu cestu. Dobro. Ima je malih problema. Na cesti kaže... U, bok te mazo! A ja ti kamer... Ne on! Neko drugi. Ko će ja bi? Koji kurac se ovdje dešava, zašto je zastoj u promenu? Ja sam se zve... Aj čekaj, vidim te tam naprijed. Ajde kamion, izravnaj se, bok te. Meni je kamion... Ganz novi, ali već je preživio više. Možda ću trebat guranje. Nevermind, nekak ide. Tak sam zapeo, onda me mora gurat čovjek. Aj čekaj, gdje si ti otišao opet? Ne vidim te na mapu. Ja sam zapeo u konvoju.
Koji konvoj, ovdje, bog te ovdje su svi razbijeni, na ovaj stoji ko neki. Da ćeš doći na konvoj. O, nešto, neki vidim neki čep, ovo vidi sudar. Ima kolona jedna. Ja vidim neku... A tu ide ovaj jebeni vlak. Au. Zato je kolona. Dobro, je li je to taj? Au. Evo i pridružio sam vam prije. Dobro, šta trubiš, pa nije mu se otvorila rampa, jebo te trubi. Makar ne volim biti zadnji. Kaj sad ovaj radi, hoćeš krenut? Di si ti? Ajde. Gurni ga u stražnicu, ajde sad guraj. Idem ja s ovim. Odem mi motor opet. Engine manufacturing. Zgasim. Ej, meni se gasi. Oće li te krenut, doći će i peti vlak. Jebi ga, meni je stao motor. Ja bi išao lapak, vidim ovo je idelo nekak. Kaj? Kako ovaj vozi? Nije ti ovo cesto. Nije ok, ništa je. Mislim da se rampa kreće spuštati batiolo. Sam bih evo skanje na Horn with Mercedes. Ovo je, ti si skroz na početku. Vidi ovog baju, lik je izašao s puta. Pa ja sam se vozio. Ajde, prvi. A, bo! Čekaj opet. Treći sudar je. Sorry, relax. Sad to ću moći uopće izaći odavde. Ajde, pokre. Ajde se još, jel će se ovaj zaletit u mene? Maja, neće i bolje. Ajde Scania, možeš ti to potegni. Kako mrzim ove krivo za ove Škode. Sorry, relax. Koji kurac rubiš, jel možeš preticat? Hvala. Ajde voz. A, to si ti. Da. Ja riknul mi je motor sam, ajde pičku. Mene će isto uskoro. Da, opet se neki čep radi. Vidiš da nije dobro iz Amsterdam i Rotterdam. Dobro, zakaj sad ti stojiš na putu? Do sad si se trubili, žalili, sad... Da, super. Ideš u kuma jebe, za jebe. U bok. Ma di ćeš jebote, Ilija? Zar ne vidiš put, a? Pa ne mreš mi po poljanicama voziti ovo. Šta ovaj idiot radi? Kako treba pravilno preticati promet? Samo učite od najmanje. Kaj se ovdje desilo? Kak je dobro ovo polje jeba. Vidi ovo. I jao. Fuck. Kaj? Ajoj. Ajoj. Šta? Ograda. A i ovo je za loot. A nemoj mi sad riknut, ovo ide krivim smjerom, bok. Pa on je za lutu, tražiš izlaz iz ovdje. Let's go, guys, move it. Dobro, kolika jebena kolona, šta je ovo? Nisam misle, kamioni mi se učitavaju stalno. Pa vidiš ti koliko je ovo če. Ja mislim da mi nemožemo... Da, mi nemožemo ovo sobi. Da ćemo mi to probat. Ajde, pa zašto neće ići naprijed više? Ma ne vreš od table, da ne vreš na pomaknut zbog nevidljivog zid. O moj bože! E pa možemo vidjeti gdje se možemo teleportirat pozivom. A možemo do Brusela, hoćemo do Brusela. Please, to come. Aj. Ja odo za Brusel, usput popravi kamion. O, a koliko vas je pak tu? Da znamo di idu ovi svi. Još 40.000 ovdje. O, vidi, već sudar. Jesi ti popravio svoj? Čekaj, tek idem u grad. Idem ja prema izlazu dok mogu. Samo 20.000, ma može, ajde još. Pa da, ome, i tu, o moj bože. Dobar video je uvijek onaj u kojem završiš video sa više minusa na iskustvu.
Vidiš, ja sam krenuo sa minus 19.000, sad sam na minus 35.000. I, oh moj bože. Sretno s izlaskom. Ideš u kolo. Frar poletio. Ček, aha, samo 3 sata. Ja sam otišao na krivu stranu. Nije bitno, bolje odi na tu stranu, ovdje je. Red signal vam ti mamu jedo, red signal. Gdje si ti uopće? Ideš u kurac! Eto me, nešto. Mogu li ja ući u cestu? Teško, hoćete. O, ja sam se izvukao, ajde, ajde sad gure malo. Pa ti si izvukao. Oj, tu je brezako, vidi čude. Pa... Kako da ću ljubi? Ma da, jedi. Sadiš joj ljubi na zimmejler. Još jedan sudar. Koji je ovo već po redu? Dobar dan, gospodine. Prepeljao su se na stražnicu. Sada da ovaj krene. Dobro, očete! Pardon, pardon. Pošto je pater ti je? A, pro... Kako sam napričana, ba? Da. Samo trafik imam u ruku. Ajde, ja moram skrenut. E, Mati, ja ću se ubacit ispred... What the fuck? Ispred tebe, moram skrenut tu isto. Pa nije na V. Moramo tu ić. Dobro. Pa ti pa sad pričat. Pa V. Ili B. V ili B. B, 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 B. A? Pa nije ni V. X. Ne, X. Nije. Yes, yes. X. X. Ideš ti. Idem, idem, evo samo malo se mučim na vrijeme, ali ide, ajde. Ajde, vidim ja malo sve, a sporije. Man. You can do the... Ideš ti? Idem, idem, evo, pićim 300 ura, boga, 65 km. Da, evo, brzaj malo, ja bez... O šta mi se ubacuješ u traku, nemoj tako, aj tvoj jebo mater. I nemoj mi tu nekog dalmatinca gljubi. Jebate dalmatina zvrate jer. Au. Dobro, koji ti kurac, nabit ću te, jebem ti s ubacivanjem mate. Ak te stignem božja kazati, više ne budu dobro. Bumo napravil prije vremena učin slučaj. Koji kurac, gle sad se zabili idiot. To sam ja. Dobar dan, dobar dan, kako ste? Previš. Ovaj se preokrenuo, vidi ga. Pre, jel to ljubičasti prevrnut? Ode on, nema ga. Vidi ovaj, vidi, vidi. Ovaj neki opasan ovaj iz, u srednjoj traci. Sad ćemo mi njemu jebat mater, evo gledaj sad ovo. A diš sad, a? Nema sad. Op, oj, joho! O, rib brezak u ovom videu, jebate mi jednu možnu sod godina vozim. Stani negdje na sigurno mjesto. Na kima sigurno mjesto. O bože. O moj bože, koliko je sad servis? Ma još 30.000. Zašto da ne? Imaš 30 miliona, kaj hoćeš? 308 i pol. Ja imam minus 35.000, daj mi posud. Krenu s 19, a bok te, kak sada izađem iz grada? Ma jolo. Oh my god. Ba ti tvoj red signal. Ma ajde, ajde, ubaci mi se, ajde. Jolo. Ma trubi koliko hoćeš. Sam ti trubi. Trubi, samo trubi. Ubovo! Svaka čast, krivi smjer, frajeru. O, vidi, neko se tu. Evo ja još malo i nazad. Al, da te upozorim, stiže i konvoj nekakav. Grlo me boli od smijenja. O, jel to opet suda? Ojebote, ala kakba!
Ajde, Škoda, hoćeš? Allah odbr. Dobro, daj! Odluči se u kojoj ćeš traki biti. A, evo tebe. Ja brže natrag nek dok smo tu išli. Ajde, voz. A, štekanje. Vidi, Škode. Ideš ti? Al finisce il cruce, odore la porsa di inferno. Oh, what the fuck? È una merda, tassino. Oh, 3 FPS a svacca. Ah, sei come una ora che stai giocando, volevo che te ne mimo. Oh, jebote, francusco govno. Sam da te upozorim, veliki frame dropovi in kamen. Ma već ih imam. Bog, drago mi je šta nismo tu. Ta sreća, ne idem, ne skrećem desno. Ideš u kurac, koliko je? Ideš u kurac. Pa mapa s plavim, točka na plavim. Šta me pogodilo? Joj, hvala Bože, pa ne idem dolje. Nooo, Krišelj, ko si to, jedna se darmija ti fjerak. Ajde, samo nestanite mi više iz vidika. Ti si taj, jedan ti to si ni un kirombo. Mići frame drop više. Ja sam se prepao da oni svi idu u našem smjeru. Jeste, apropede autostrada. Apropede primu panu od infarktu. O, super, frame drop gotov. Jesi ti blizu? Jes. Aj, stat ćemo na ovoj benzinskoj. Kaj, treba tankat, ne? Jes. Mislim izdržao bi, ali ajde da ga tu natankam. Kad već mogu. Uuu, bok te! Jebo ti, Ana! Ideš u kurac! Hvala! Ja sam to sam... Lik je zapravo, mislim. Bože. Ja moramo mi ona vozi do kraja, bosti. Ja se možda mogu portat tu. Dobro, ja mogu za Rotterdam. Portaj se u Rotterdam. Oh my gosh. Kako je lik poletio, ali skuci su Škodom, jedan. Nema šta Škoda, jače od kamiona. Ja gledam, ti mi je benzinska, malo pogodim stup. I sam Škoda u mene. Bila je još jedna. Čekaj, za Amsterdam. Da, ali portaj se u ovaj Rotterdam. Abo, ideš u kurac. Meni je na 0 FP. Ja bi popravo lak, moram. Još 30.000, zašto da ne? Koliko je meni teret oštećen, već bokse. Mogu bi napravit u video ono koliko sam potrošio para jedno. Sad treba izaći odavdje. Jolo. Ja jolam. Sam ti odi za Amsterdam. Joj, ajde, gledan sam jebote da samo odlozim. Ajde, blokaj, ajde. O, tamani joj još jedno 40 minuta do tekma. Ko tekma, a. Ne, sad treba dođeš do firme. Ajde, jolajte. Jolajte, ajde, jolajte. Omoj. Ideš. Prezak ispred bok te ja došao. Ajde čovjek ti trubi da kreneš, aj nemoj sad tu uvlačit. Oš ti krenut ću te ja pogurat od zada, ajde. Omoj. Ovih se opet zdaru da mi je. Nisam. Ko je 2-1-0-4? Ode. What the fuck? What the fuck? A what the fuck? Mali, copyright ću ti stisnu. Preza copyrightova. Tam piše copyrighted by Brezonja.
4k. I koliko ću zaradit, možda 1000, jel toliko? Neću ništa zaradit. Na kog ti posao uopće bilo? Minus 19000. Bila ti je na 35%. Nema me jebat. Teret. Kaj? Teret je bilo na 35%. Uh-huh. Daj me, nemoj jebat. Zaki. Pa i meni je na 35%. Ne boš ništa. A jebote, otac. Ajde, dobit ću ja neku proviziju, ja sam siguran. Aj dobro, odi ti ostavlja teret, ja bom tu stal sur. Evo ima još 58 minuta u ovom nerealnom svijetu. Up! O moj bože! Evo vidiš. Nema potrebe da prestaneš s njima. Znači idem izlaziti i frajer, bum! Napravi onaj countdown. Ili koliko si imao sudara, ili koliko para si skino. Oba je podjednako. Ajde mi ja isto za Amsterdam, mak se ovu dida. Dun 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 dun. Jel idem za Amsterdam, to je dobro pitanje. Normalno da ne idem. A dobro. Ja trenutno moram se izgrijat. Grijanje u 8 sati. Ne jebote otac! Dobra je, dobar. Company manager. Ja, jebole, svi vaše očite kamere. Ja moram. Dobro, 80 je bolje. Uopće pa se ne vide kamere. Pa ne vidiš. Jeboti mater, kad si prebacio na 50 u okviru. Jesi lo ostavio? Evo ja, minutu. Zanima me samo da ću dobit proviziju tamo. Ne buš. A ipak sam ja matin. Kaj sad ti stojiš na jebenom semaforu, dvije trake mi zauzme. A vidi ovu jebote otac. Just like I said. Jebo ja tebi mater koji ti voziš podu jebo. Kućeš ti, daj mi pusti da izađem, hvala kucu. Daj mi je na 37%, aj jebe. Ajde u piću. Bićeš jedno 21.000 u minusu. Sad sam minus 41.000. Pa dobro, ali to za prikolicu još ćeš biti dodatni minus. Moš skrenuti ili ću te ja skrenuti, hvala. Ja fulo sam ulaz jebeni. Oh my god. A to na jebeni ulaz od 3 mm. Dobro, šta trubiš? Koji kurac, daj mi vremena malo. A kud sad bi ti išao vam, čekaj bo. Ajde, to nema sad. Ajde, damaged, nemoj srat da je damaged. Jao. Šta je? Pa samo minus 26. Pa dobro. A imam još uvijek isto, kaj? A to ti sam tako kompani kao kaj ti ja znam. Pa nema veze, jako dobar video, inače sa minus 19 na minus 41.000, ja mislim da sam mu propitao jako dobro. Kogod doće da mu prevozim teret, nek mi se javi na broj. Broj koji se nalazi na ekranu. Šalim se, prejeftini smo da imamo broj na ekranu. Pre dobri smo da brojeve stavljamo na ekranu. Tako je.